O čemu sanjaš, riđa kozo? Ne dirajte me. Što, zar ti nije prijatno? Nije. Ljubav, ah, ljubav na svetu. Ma ostavite, vi se pretvarate, ja se vama ne sviđam. Ah, htjela bi da se sviđaš. Rob sam večni tvojih čuži. Kako varvara da ozna. Treba sebe zauzdati, treba učiti. A puno više voli da bude drska i da s Antoninom pravi mekure od sapuna. Pravim, volim da pravim mekure. A tebi je sapuna žao. Meni je žao tebe. Ja ne znam kako ćeš ti da živiš. Umolili si te da napustiš gimnaziju. Nije istina. Tvoja drugarica je suluda. Ona hoće da uči muziku. Ko? Ošura. Nije istina. Neću da uči muziku. Otkud to tebi? Ošura, pa zar nisi rekla da hoćeš? Nikada nisam rekla. Kako otkud to meni? Pa nisam ja to valjda izmislio. Da i uopšte vaja, ti si on odveć ljuti to. A ti si odveć nežan. O šta znači to odveć? Pa ti znaš naš plan. Plan je plan, ali meni izgleda da si ti sumnjivo nežan. Ogovarja, pa ti si do sebi gluposti uvrde. Je li gluposti? Pa proceni sama, jesu li umesne ljubomorne scene u ovo toliko ozbiljno vreme? Zašto si siš ovamo? Moj? A, da, ja. Jeste, ima jedan oglas u novinama, da, jeste, šumar je došao, zamisli, mužici otkorili medena. Donat je u kujni, kakav oglas? Kako ti to sam razgovaraš, šta sam ja, derište! Ne, vi, otac, dolazi, dolazi.